Da sam ja imao nešto ovako kad sam bio mali, možda bih se danas bavio vrhunskim sportom. Olimpijski čas, kao što je ovaj u Šidu, i služi za to da se deca upoznaju sa olimpijskim vrednostima. Ti, Milane, čini mi se da si ipak malo prerastao u priču. Prerastao podavno. U svakom slučaju, glavni zadatak Olimpijskog komiteta je učešće naših sportista na olimpijskim igrama. Međutim, na putu do olimpijskih igara potrebno je raditi mnogo toga. Zato je važno pronaći prave partnere koji će da podrže naš olimpijski tim. Ajmo ko klinci, molim. Sponzorski pul Olimpijskog komiteta Srbije dobio je svog kapitena. Kompanija Dele Serbia sa svojim lancem Maxi Supermarketa postala je generalni sponzor Olimpijskog tima Srbije za igre u Rio de Janeiro 2016. godine. Pod sloganom Srbija do Rija 2016. nova snaga za srpske olimpijce, ugovor su potpisali Vlade Divac, predsednik Olimpijskog komiteta, i John Kiricis, generalni direktor kompanije Deleze, uvereni da će ova saradnja doprineti da Srbija na predstojećim olimpijskim igrama osvoji što više medalja. Pa znači puno. Znači da naši sportisti mogu svoje programe i pripreme za ciklus Rio 2016. da obave bez smetnji i da svoj potencijal pretoče u dobar trening i bi moguće osvajati neke medalje na olimpijadi u Riju, što je izuzetno važno iz prostog razloga što smo zacrtali cilj da to bude i više nego što je bilo u Londonu. Cilj naše kampanje je da mladima promovišemo zdrav način života preko sporta. Želimo da budemo sigurni i doprinesemo da omladina ima mogućnost da trenira, da se razvija i da se bavi sportom svaki dan. Zvanično potpisivanje ugovora obavljeno je u atmosferi i duhu novog partnerstva. Naši sportisti, učesnici u programu Rio 2016, pripremali su hranu od svežih proizvoda iz Maxija, uz podršku gospodina Kiricisa i čelnika Olimpijskog komiteta Srbije. Ja bih voljela da čujem šta sestre Moldovan pripremaju. Evo, sestra voli da priča, ona će da priča jakuvom. Spremamo salat, mix green salat. Jednu zdravu salatu koja nama sportistima sigurno puno koristi. A šta vas dve najviše volite da jedete? Sve volimo da jedemo, ne znam, špagete i razne brza jela uglavnom. Nikolina je po profesiji kuvar, ali ja u praksi više volim da spremam. Šta skijaši najviše vole da jedu? Pa mi jedemo puno pastu i shodno tome mi spremamo pastu danas sa gorgonzolom. Nadam se da će vam se svideti. I vidite kako vodimo računa, kao pravi kuvari smo, imamo rukavice. Pa očigledno da smo zatekli na omiljenom delu kuhinja, to je italijanska hrana. Nemena, ako kuvaš ovako, osvajaš medalju u Sočiju. Prema tome, pokazali su se dobri, super. Marko, šta ćeš ti danas da pripremi? Danas da pripremim, pa evo ovde sačekala nas i neka pasta testenine, tako da danas se italijanska hrana ovde pravi. Mi smo se sreli na Mokre Gori, sećate se, evo to se pojavlja malo pršute, isto kao i domaća hrana, čini mi se da je to. Šta pripremaš za Soči? Za Soči, pa dakle, nadam se da ću ispuniti olimpijsku normu do kraja januara, da ćemo imati već dosta trka, imamo jednu turneju po Skandinaviji, idemo i sezona kreće već u novembru, tako da mislim da su mi velike šanse. Šta strelci vole da jedu? Molim? Sve što je zdravo. Ne, zaista, meni samo čini kao savršen obrok, volim rižu, volim paste, tako da verujem da ćemo danas pobediti. A da li je ishrana važna za strelce? Pa kao da za ovog sportistu jeste, mada strelci onako malo manje vode računa o tome, više su okrenuti ka nekim psihofizičkim vežbama i tako nekim tom stanju, ali naravno da je bitno za ovog sportistu, pa tako i za nas. Osim što će kao generalni sponsor promovisati olimpijski duh, kompanija Deleze će u narednom periodu saopštiti imena 8 reprezentativaca koji će dobiti posebnu podršku za svoje pripreme u okviru projekta Srbija do Rija 2016. nova snaga za srpske olimpijce.